Mogu Tonija. Zar nisi prošle godine napravio negativan video o njemu? Ne znam o čemu pričaš. Toni je youtuber iz Hrvatske, koji ima preko 100.000 subscribera, do čega je došao pre mene smradina jedna. Oj. Šalim se, naravno. Oj. Neki bi rekli da ja njega kopiram, ali isto tako neki bi rekli da je zemlja ravna. Ljudi su jednostavno glupi, ne možete svakome da verujete na reč. Zato ajde da budemo pametni i ne nasjedamo na prvoaprilske šale, nego zapravo uradimo nešto pozitivno. Uopšte nije toliko teško. Vi možete početi od toga što ćete ostaviti like i subscribe, a za to vreme ja ću da kažem par lepih reči o Toniju. Počevši od toga da lik promoviše zdrav život. Pazi ovo, McDonald's nije fora. Tako je. Coca-Cola nije fora. Naravno. Prime nije fora. Itekako. Sarma nije fora. Apsolutno. I ono što se meni najviše sviđa... Cigare nisu fora. Šta će vam to u životu? Umjesto da dišete punim plućima, vi birate da dučkate smrdljivi falus i zagađujete okoliš. Šta mislite, da ste cool? E pa niste. Znate šta je cool? Ovo je ovdje lik. Poglej mu samo cvaje. I znate šta je još cool? Lik ne voli petarde. Vi već ovo znate, ali ja... Mrzim bolide što za novaka bacaju petarde. Svaki put kada čujem eksploziju, pomislim da je moje vreme napokon došlo. Uspeli su da me pronađu. Piši opraštano pismo, kaži Oju da mi obriše istoriju. Kad ono, samo balavci iz kraja ispraznili magacin obližnje prodavnice pirotehnike i sad se bahate po komšiluku. Samo mi pusaju uši. Trebao bi ja njih da puknem preko uveta. A vi bi trebali da puknete like i subscribe, da ne bi nešto drugo počelo da puca. I ne samo meni, nego i Toniju, jer zaista to zaslužuje kad ima ovako dobre Čekaj malo, šta je ovo? Smrt je fora? Da. Jel ti to želiš da se ja ubijem? Da. Imaš krmelje u očima. Toni, ubijem. Ne umijem. Nemoj to radit, bog te, sorry, ja imam krmelje u ušima. Onda idemo da se umijemo zajedno. Jel umijemo to? Umijemo, Toni. Umijemo. Dobro, u koju vražiju materiju otišao ovaj video. Tako bude kad ne šupite like i subscribe. Svakako... Hvala Drateru na lijepim riječima, znači mi puno. I ja sam o njemu nešto malo rekao, jer ipak Drater je fora. Znam da želite to vidjeti, tako da... Kliknite na taj video na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj veliko hvala Aydin Fejzić, Boban, Lovro, Mario Vrećo, Odisej, Toni Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi na ekranu, kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak. Pazi ovo.